Što se tiče rušenja ovih objekata, to rade AD Drumovi i maltene ne košta ništa, pošto se radi o sklanjanju ovih objekata, a vrednost investicije na izgradnje trotoara u ulici Vuka Pantelića je 3.200.000 dinara. To je nastavak radova koji smo započeli pre nekoliko godina kada je ova ulica asfaltirana i urađen deo trotoara do takozvanog krsta. Sada nastavljamo taj deo uređenja trotoara od krsta do ulice Kavak u dužini od nekih 900 metara sa obe strane, znači kilometar i 800 trotoarskih površina će biti uređeno u ovoj ulici koja je jako frekventna, ima zaista puno kuće i mislim da će naši sugrađani biti zadovoljni. Ovo sve što radimo, radi se u okviru tekućih popravki i održavanja uličnih saobraćajnica, javnih površina, dečjih igrališta i tako dalje. Znači imamo u direkciji sredstva za takve namene, imamo sredstva za interventne neke namene ako bude došlo do nekih neželjenih odrona, rušenja i tako dalje. Znači imamo sredstva za intervencije, imamo sredstva za redovno održavanje.